Boga mi sam oglavnio, moram uzeti nešto da izije, da pravim jedan sandvič. Ovo je kao računajte kulinarska epizoda. Znači parča leba, parča ugovora. NANI?! Meni je drago pre svega da ja sve što sam rekao da sam uvek sam dokazao, ja nikad ništa nisam slagao, ja sam uvek proverio pre nego što sam objavio nešto, to je jako bitno, nikad slagao nisam, ali na YouTube-u ja nisam lagao nikada i sve što sam objavio, ja sam objavio provereno. Ali u principu sve što sam rekao ja sam dokazao, da li papirološki, da li slikama, da li ovim, da li onim, tako da eto, to je ono što se, kako se bavi dokazima. Ali ne, njima oni ne dozvoljavaju. Jednostavno neće da ti dozvole da ti njima dokažeš da oni lažu. Neće da ti dozvole. Ali kažem, eto, ja sam taj tutorial snimio zato što me jedna osoba pitala da li mogu da snimim tutorial kako se postaje partner, rekao sam da mogu. I razmišljao sam da li da snimim, da li da ne snimim, rekao ajde snimit ću čisto da dokažem ljudima da to nije tako. I snimio sam sa zvaničnog Google-ovog sajta da ljudi vide. A sutra ćete vidjeti jednu stvar za koju ni vi niste znali, koja se dobija na kućnu adresu, sutra u 20 časova, vidjet ćete, ja ću vam to pokazati. A neka vam pokaže taj partner YouTube-a koji se hvali da je partner YouTube-a, neka vam on pokaže to. Što je ovo partneru, kakva je ovo kovert? I ovo datum? Jer ja ne lažem nikad. Imate na početku kraći monolog gde pokazujem jednu stvar koju dobija partner YouTube-a na adresu. Bez toga mogu da se slikaju. Uvek sam dokazao, ja nikad ništa nisam slagao. Ja neću pričati kako postati partner YouTube-a, ja ću vam pokazati dokaze. Za početak ću vam pokazati prvo ovo. Da bi bio partner YouTube-a, ti od YouTube-a moraš da dobiješ ovo. Ovo je elbow. Ovo je bolenc. To je prvo, znači ne na mail. Moraš ovo da dobiješ. To je prvo, znači ne na mail, nego kao što vidite dobiješ na kućnu adresu. To je prvo. Još jednom ću ponoviti. Partner Google-a mora da dobije ovo. Vidite, Google AdSense. To dobija partner Google-a ko radi za njih. Ali kažem, taj što vam to priča, on ugovor nije ni video. Nije video. Ali meni je žao što vi dozvoljavate da vas ljudi varaju. Meni je to žao. Što dozvoljavate da vas ljudi varaju i vi im verujete. Sad vi ne verujete meni koji 5 godina ovo radim, vi verujete nekome ko se pojavio sa nekim glupostima, ali dobro. Sad dok otvaram ovu kovertu, gnjilu i dok ne pišem, ovo je više škravopisno pisanje, ali nebitno. Znači ovo nije ugovor, nema nikakve veze sa ugovorom. Ova koverta se dobija samo da biste potvrdili svoju
adresu na kojoj se nalazite. U ovoj koverti dobijate PIN kod koji ćete evo sad vidjeti od 6 brojeva. To unesete na AdSense account i to je to. Više vam ova koverta ne treba, možete da je bačite u smeće, da je zapalite, da što god. Znači nije ugovor, samo potvrda adrese kad unesete ovih 6 brojeva koje evo zaokružujem. Potvrdite i to je to. A neka vam pokaže taj partner YouTube-a koji se hvali da je partner YouTube-a, neka vam on pokaže to. Jednostavno neće da ti dozvole da ti njima dokažeš da oni lažu. Neće da ti dozvole. Sad vi ne verujete meni koji 5 godina ovo radim, vi verujete nekome ko se pojavio sa nekim glupostima, ali dobro. Jer ja ne lažem nikad. Neću stat! Neću stat!